Kaži, majka će te slomi. Odi Miško, odi Miško! Zdravo, dobri ljudi! Današnji dan ćemo provesti na jednom lepom mestu. Ja, Uroš, Jakov i Nina. A sada ću da vam pokažem gdje sam ja njih tu dovela i gdje sam ih smestila. Gdje ćemo danas da uživamo, kupamo se, ručkamo i pravimo lepe uspomene, kao i uvek. Evo vidite, došli smo na jezero Gruža. U fullu smo naravno opremljeni. Imamo suncobran, prostirku. Tu nam je sup daska. U ekipama se družimo. Devajčice, Maša i Nikolina i Jakov Juki. Ajde da vidim, šta imate, nešto mi pokažete? Hvatamo žabe. Žabe? Daj da vidim, Uroše. Vlasa sprijateljila sa Urošem, kad je kod mene ona beže. A, to je tvoja. Ti imaš svoju, a ti imaš svoju. Vidi, Bože, Uroše. Da li je moguće? Mnogo je slatka. Naši smo nakon... Nisam znala da su žabe slatke. Joj, jadne. Dej. Čekaj da vidim. Priđi da vidim. Njih troje na dasci. Ste vidjeli? Dva drugara musketara. Joj, kako se zove? Miško? Jel mogu ja sa vama? Jel ima mesta za četvrtog? Nema, dobro. Troje maks. Računa se i žaba. Uroše! Jakova! Vraćajte se! Zovi ga, Mašo, glasnija si. Ajde. Uroše! Nina, ajde sad ti probaj svoje glasovne mogućnosti da iskoristiš na maksimum. Kaži, majka će te slomi. Evo stižu. Sad ću da ih skrcam kad se vrate. Dođite. A gdje ste otišli tamo? Pa nije, mi smo se zaludali, pričali i da. Zaludali ste se i na sred jezera bez mene. Možemo na sred jezera samo sa mnom. Sad sam rekla da ću da vas skrcam. Vi dalje vam je Miško tu! E pa onda vam je oprašteno. Sačuvali ste Miška! Svako ti ispo i zna se ko je spasila. Uroš je spasila odavde na leđa da bi ga uzeo. Onda drugi put i on otišao, ja sam ovako došla odavde. Znači vi ste spašavali na sred jezera Miška? Pa da, E pa onda neću da se ljutim. Dobro. Ajde da jedemo sad, to može? A šta mislite da mu nađemo neku činicu? A gdje će staviti Miška? Hoćemo u školjku da stavimo? Možda smestite Miška. Može. Nije dobro, treba nešto dublje. Ode vam. Kad će da nađemo posle drugog Miška. ali uzet ćemo, ne. Miško je najbolji. Da, Miško je najbolji. Uroša, treba da ručate, sine. Tako, stavi, ajde dođi, smestite ovde. Evo šta imamo da ručkamo. Spremili smo tortilje iz Valininče. Je lepo, kume? A dobro? Čim se Jakovu sviđalo, nisi ja dobro. Čim se Jakovu sviđa, to znači da kuma zna šta on voli da jede, jel tako? Ali on svako mene jede, ja moram da ga pohvalim. Recite mojim roditeljima, oni mi ne veruju. Kaže, kao kad ti uđeš na njihova vrata, ti kao dobiješ neku magiju da sve pojede. Kako ti kažu? Evo Uki mi je doneo, završio je. Maša je završila, Nina je završila i čekamo kuma. On se uspešno bori, ali uspeće, ja to znam, ja verujem u njega. Šta radite to da vidim? Vidite. Dobro, Maša, ne mrdaj se, ne diši, Maša. Za grickanje. Evo ima ovo, ćete ovo? Evo u istoriji veslanja nije bilo više članova posade. Šestera, kako šestera, Jakove? Pa Miško. A da, Miško! I Miška ste poneli! Idemo kao pužu s bukvu. Kod prvi drži Miška. Ajde, pa Nikovala. Kako da držimo Miška? Hoće da skače neko? Ja. Čekaj. Dobro, ajde Uroš. Tako i ja. Ajde, i Miška. Gdje ti Miško? Uki. Pa ispoti. Pa Uroše, pusti ga. Daj je. Nikolina, pričuvaj Miška. Mama, aj neko drži Miška. Daj ja ti. Ušte ligava Uroše. Kako smijete tako da pričate za Miška? Hoćete da skačete? Ajde Nina, ko će da skače, ajde. Ajde ako hoće da skačete. Ajde. Sad vi nju gurnite. Ona da uhaneta.
Da je Viško? Evo ga Miška. Šta je bilo? Ureše, evo ti Miško kao terapija. Ne mogu Miško sad. Čuvaj ga. Hoćete igre borci. Priprema, pozor sad. Znači držim veslovu prokletu žabu i snimam. Dajte meni žabu. Evo, mogu me drži. Mislim, evo, hvala ti što si ovdje mogla. Da pustim? Ja počujem ovako. Sikati. Evo je. Ajde sad njih 2, 3, 4, sad. Bravo. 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 Čekaj ti ja prvo da se papne, možda neko žabu da čuva. Evo, Nina će da ga te čuva. Evo, Nina. Odi Viško. Odi Viško. Šta se sve dešava zbog jedne žabe? Ajde da vidimo uspravno ko kako vesla. Ajde, Maša prva. Dobro, šta bilo? Iskočio je. Iskočio, čekaj, te je. Pa tu je kako iskočio. Dajte meni. Niko nije snimao vas. Ajde, sad ide Jakov. Bravo, to je to. Miško je kod mene. Hajduki. Ja sam bolja. Uraše, uspravi se, šta li se grbiš? Digni samo, tako, to je to. Vraćaj se. Uraše. Ne gubi se. Uraše, ako znaš kako ti je ime. Miloše. Vrati se. Ajde, sada Nina. Živ Miško? Živ je, pa evo ga. Evo da pustimo Miška, može? Evo, pustit ćemo ga. Ajde, pustit ćemo ga. Ajde, Miška, ćao. Pustili smo Miška, ajde. A Miško samo pluta. Molim, Uraše! Šta? Rip Mišo. Šta je rip Miša? Uraše? Uraše? Jesi normalan? Tako, ajde. Hoćete da skačete malo? Mama, skakat ćemo na ponci. Ajde, sad idemo da skačemo. Luki, sad će da vidimo, sad će da vaze, pa ćemo da vidimo. A? Čekaj da vidimo šta je to. Wow, što je dobro! Ura se vidi! Bravo, super! Wow! A, ovo su vesla za... Nisu se samo ovi dečaci vozili. Evo ih i Jakov i Uroš. A posle njih na red su došle Maša i Nikolina. Čekaj da vidimo na štapaciju, ajde da pitamo. Sljedeći put kad dođemo da je ponesemo štapove. Dobro večer, dobar dan. A na kukuruz? Vidi Maća. Mnogo je tako. Mać, ti si se snašla tu da ručkaš, jel da? Pa viš kako žeštaćem već da imamo i muziku i sve imamo. Sami sa neba, samo ti si bio, ono što mi treba. Ali krećemo. Evo kum će da mi kaže šta je izazov. Da pipnemo onu šipu tamo od mosta. Stup od mosta? Da. Dobro. I to idemo kući. Može? Kaži ti kume, s kim je tebi najbolji provod? Sa vama. Evo da snimimo zalazak, vidite kako je lep. Evo. Prešli smo pola. A što ne reče da si pola? Odlično! Jel smo stigli? Ajde, Jaki, ko će prvi? Čekaj, Uroša nemoj. Ajde. Ajde da krenemo. Ko će da vesla nazad? Ja. Ajde, kombinovat ćemo Gde se. smo mi? Kako vidi gde smo, vidi. Eno tamo čak. Ljudi, jel to je to, sad krećemo kući, jel tako? Ajde da objavimo ovaj video, može Uki? Ukoliko vam se sviđa ovaj video, vi ga lajkujte I, Jakove? i komentarišite. A 3 komentara? Ja izdvajam 3 komentara. Ajde.
Ja izdvajam sljedeće 3 komentara. I prvi komentar Radmila Savović. Ti, Stefanija, ste jako dobre majke. Ja sam Mija i jako vas volim. Vi ste mi najbolji. Uroš i Matej su mi najsmešniji. Puno pozdrava iz Crne Gore. Hvala ti i pozdrav za tebe. Drugi komentar Nađa Sekulić. Najbolji ste. Hvala ti, pozdrav za tebe, Nađa. I posljednji komentar Jelena Jeremić. A mnogo vas volim. Ulepšali ste mi veliki deo detinjstva. Hvala ti, veliki pozdrav za tebe, Jelena. Imamo nešto da vam kažemo.